Ove godine na isti dan obeležava se Internacionalni dan uzdržavanja od kupovine, a ujedno je i Crni petak, odnosno dan kada većina prodavaca nudi robu po posebnim i sniženim cenama. Iako na mnogim radnjama stoje reklame sa primamljivim ponudama za prolaznike, ne kupuju svi na današnji dan. Mišljenja su podeljena o tome da li kupovinu treba obavljati isključivo prema potrebi, ali i o tome da li su trenutna sniženja zaista realna. Pa planiram da kupim deci danas čizmice za zimu. Pa ću iskoristiti, svakako sam planirala, ću danas iskoristiti popust da kupim deci obuću za zimu. Apsolutno ništa ne kupujem, nemam potrebe da kupujem. To su prvo marketinški trikovi gde se dovede na neki nivo da je cena ista kao što bi kupovali u redovnom periodu. Ne kupujem ništa crni petak, crni dan i nije vreme za kupovinu. Zašto stvarati gužve? Samo zbog svojih potreba, nikako ne na crni petak, pošto mi je sve već crno. Ne pratim, znači kupujem na sniženje, kupujem po potrebi, kada mi se nešto svidi uglavnom, iako u tom trenutku imam novca, kupim i to je to. Mislim, kapiram da je Black Friday ok stvar, ali opet, mislim da čovjek kada ima para treba da ih iskoristi za nešto što mu treba da treba i što mu je tada bitno.